Recite mi vaše ime. Zovem se Pavle Petrović. Ja sam Aleks, drago mi. Takođe. Možete li mi reći nešto o sebi? Vojno lice sam, išao sam od firme do firme da tražim posao. Ostao sam bez dinara, država je u rasulu, a niko neće da prihvati vojnike na radno mesto. Očigledno im smetaju, ne razumijem što. I došao sam kod vas da tražim posao. Vi ste mi jedina nada, pa ako imate slobodnih mesta u firmi. Pa ima, recite mi, znate li da radite na računaru, znate li neki strani jezik, nešto? Prilično znam da radim na računaru, a od stranih jezika govorim i pišem na engleskom i francuskom. Odlično, odlično. Pazite, ja stvarno nemam nikakav problem, to što ste vi bivši vojnik i smatram da svako treba da dobije posao. I sviđa mi se to što govorite dva jezika i mislim da biste mogli da počnete da radite kod nas, tako da vas očekujem već sutra ujutru u 7 časova ovde kod nas u firmi. Hvala direktore. Evo na čemu. Gde je Pavle, potreban je? Nije danas dolazio na posao, ali otiću poslije do njega kući da vidim što nije došao. Obavestit ću vas od tamo. U redu. Thank you.
Flaše, alkohol ti neće pomoći, Gorane, nećeš se tako ostaviti. Pusti me! Dana, pusti me! Nije mi dobro, pusti me! Pusti, nemoj, ne radi to sebi, nemoj, ne, daj mi tu flašu, daj mi, zašto to radiš? Idi kući, idi kući! Neću da idem kući! Neću da idem, pusti me, idem s tobom, daj mi to, daj, nemoj to da mi radiš, zašto to radiš? Pusti to, pusti, ne treba ti ovo, mani se to da, mani se! Gdje su ostali? Zato vežbe. Na desno ravnaj se. Napred.
Mirno! Stav za sklep! Hoću 50! 1! 2! 3! 4! 5! 6! 7! 8! 9! 10! 11! 41! 42! 43! 44! 45! 46, 47, 48, 49, 50. Jo, dobar ova vena, domaća. Ko to kaže, ko to laže, Srbija je mala. Što te napusti gore? Ovo je sa pajicom neke. Dajte mo. Jel. Bojane. Situacija je vrlo ozbiljna. Pričao sam sa komandantom. Mi smo jedino selo što je preživjelo rat. U svakom trenutku očekujemo protivnika, napašće nas. Neće. Neće nas napasti. Neće učiniti ništa. Oni znaju da smo mi pravi partneri za pregovor i tako se ponašaju. Neverovatno. Ubeđen sam da će nas napasti. Biće rata. Biće krvoproliće. Šta predlažiš? Borit ćemo se do posljednjeg daha. Časno ćemo izgubiti ovaj život. Ja sam spreman za to. Op. Što veliki, živ bio od Boga ti zdravlja. Je veliki poraz. Živ bio od Boga ti zdravlja. Nedelju dana kasnije, situacija se stišala. Mislio sam da mogu slobodno da hodam u svojoj teritoriji. Gdje je Goran?
dosta više čekanja. Ovo ne može više ovako. Dosta je! Šta radiš? Ne može više da se čeka! Kanjevac! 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 Snajper! Napred. O, komandante. Gospod generale, situacija je teška. Neprijatelj je svuda oko nas. Momci su uplašeni i ne znam šta bi mogli da radi. Mata vi idejno. Generale, ste li dobro? Dobro sam, samo mi treba odmah. Otkud ti ovde? Šta trebaš ovo doba u mojoj kući? Došao sam da vidim samo što nisi došao danas na posao. Šta nije u redu sa tobom? Šta tebe to zanima? Izlazi iz moje kuće! Sačekaj, bleci, šta nije u redu sa tobom? Jer ti treba neka pomoć, došao sam kao prijatelj. Sedi da popijemo piće kad si već došao. Sad mi reci iskreno, šta tražiš ovo doba kod mene? Sigurno isto šapo pijemo kafu. Reci već jedno, šta želiš? Zanimljiv mi je taj orden. Koji orden? Iz 19. voda. Otkud ti znaš da je to orden iz 19. voda? Pa ja sam bio u njemu. Kako to da si bio? Ja te nikad nisam vidio. Ako želiš bolje da me upoznaš, prati upusta. I naravno da me nikad nisi vidio, jer ja sam general.
i poslednje čega se sećam je ta svetlost koja me je mamila da krenem ka njoj. Ako želiš bolje da me poznaš, prati uputstva. Pored spomenika našeg slavnog vojvode, komandanta prve srpske armije u Kolubarskoj bici, naći ćeš novu kovertu, odnosno putokaz. Sutra u 15 časova očekujem te, general Škorpio. Drago mi je da si došao. Sada usmeri pogled jugoistočno od pogleda Vojvode. Ugledat ćeš spomenik vođe drugog srpskog ustanka. To će ti ujedno biti i sljedeći korak. Čestitam, uskoro ćemo se čuti. Napravi 19 koraka južno od spomenika i podigni slušalicu. Nemoj gaziti cveće, zaobiđi ga. Recite. Proverio sam te, zadovoljan sam kako se snalaziš. Ništa se ne izviruj, nego me slušaj pažljivo. U redu, generale, recite. Sutra se nalazim u kafe Viru u 15 časova. Razumem. Dobar dan. Sjedi. O čemu je reč, generale? Što su me pozvali, recite? Čitav svoj život živim u zabludi, misleći da je vojnik pošten, da neće izdati svoj vod, ali prevario sam se. Neko će ti na kraju uvek zabosti nož u leđa, kad se najmanje nadaš. Ne razumem, ne govorite valjda o meni. Ne. Govorim o ovom čoveku. Ali tu... Ne priča ništa više. Idemo na neko mračno mesto, daleko od uši i oči od ljudi.
Razumem, general. Pratim. Zašto si odsutan ovih dana? Šta je sa tobom? Ma nije mi ništa, sve je u redu. Petre, ne možeš mene slagati. Reci mi, šta se desilo? Majo, ništa se nije desilo, ali u posljednje vrijeme sam previše umoran. Mnogo posla ima. Ja stvarno ne znam na koju stranu ću preći. Ljubavi, moraš malo da se odmoriš. Nađi nekoga da radi taj posao umjesto tebe. Odmori se malo. Nađi vremena za porodicu. U pravu si, ja te razumijem sve. Veruj mi, nenormalna je gužva. Ali dobra ti je ta ideja. Potrudit ću se da nađem nekog zamjenika. Jedva čekam. Odavno nismo bili zajedno na odmoru. Evo, veruj mi. Obećavam ti da ću smisliti za tebe, Ivu i mene najbolji odmor na svijetu. To je baš divna vest. Živeli. Živeli. Otvori ovu kovertu. Ko je taj čovjek? To je Petar, moj prijatelj iz 19. voda. A gdje su ti ostali prijatelji iz 19. voda? Većina njih je otišla preko u Norvešku i Kanadu. Varaš se, otvori ovu kovertu. Šta je ovo? Koji je monstrum ovo učinio? Tvoj prijatelj Petar je to učinio. Izdao je cijel 19. vod kojim sam ja upravljao. I zato ja biram tebe da ga lišiš života. Razumem, generale. Pa ništa, će ovaj na kup. Sad ćeš ti da piješ.
ti? Prati ga. Stani. A, da, da. Tu leži naš dokaz. Fali još samo da ga privedemo. U sobi je sa dedinom. Jel bi smetalo ako bi je kolega malo ispitao?
Pa, ne vjerujem da ćete uspjeti nešto da izvučete iz nje, ali evo, možete da probate. Koja? Druga vrata s leve strane. Možete li je ponovite? To se sve desilo pre dva dana. Da. To je bio četvrtak, je li tako? Da. A znate li otprilike koliko je sati bilo? Negde oko 15 časova. Pa to je bilo sve bela dana, nemoguće, niko ništa nije vidio. Gdje se to tačno desilo? Pa to je bilo u parku. On je otišao da kupi vodu, ja sam uzela telefon da otkucam poruku i odjednom ga nije bilo. Dalje ne znam šta se desilo, stvarno sam šokirana. Je li to onaj park u gori ili onaj park ispod crkve? Ispod crkve. Ste li saznali nešto? Ništa od ovoga, devojčica čuti sve vrijeme. Rekla sam. Park ispod crkve. Neka kamera dole postavljena. A da, banka ima kamere. Banka. Aha, znam. Dobro, odlično. Tu ćemo provjeriti. Još jedno pitanje. Znate li možda da li vaš muž ima nekih neprijatelja? Ne, koliko ja znam. U redu. Ako se slučajno sjetite još nečega, ovo je moja vizit karta. Hvala. Imaš ti dozvolu za to? Dobar dan, dragi gledalci. Prekidamo program zbog važnog saopštenja. Državni funkcioner Petar Pavlović nestao je pred dva dana. Čelnici smatraju da je reč o otmici. Pored MUP-a Srbije, u istragu su uključila i vojska. Nešto detaljnije o ovom događaju saznosite večeras o 19.30. Prijatan dan želim vam, Nacionalna televizija. Pavle Petrović? Da. Stani tu za zid. Širi nogu. Ubistvo Petra Pavlovića. Imate pravo da čutite. Sve što kažete može se upotrijebiti protiv vas na sudu. Generale. Hvala inspektore. Smo se tako dogovorili. Da, da, da. Čestitam načelniče. Koji već bolje. Kažite mi, generale, šta će sad biti sa Pavlom? Samo vi obezbedite komandantu prolaz do njegove ćelije i bit će sve u redu. Sređe. Zadovoljstvo je. Zadovoljstvo i sa vama poslati. Učinu.
Pavle, čuo sam šta se desilo pa sam došao u posjetu da im kako ti. Gdje je general? To nije previše bitno. Prije nego što nastavimo, moram da obavim jedan telefonski razgovor. Halo. Redo Marko, gdje si ti? O, komandante, drago mi je da vas čujem, otkud vi da zovete? Evo, u kafiću sa društva iz 19. voda. Taman su momci tu. Organizujemo neki roštilj za drugova iz 19. voda. Doći će i Pavle. Pavle, to je sjajna ideja, komandante. Mi smo ga vidjeli od kako se rad završi. Jedno čeka da se ponovo četnem. Ajde, pa do roštilja. Pozdrav, Redo. Komandante, o čemu je reč? Gdje je general? General je sprečen da dođe, ali ostavio ti jedan poklon. Kolačnik je vjerojatno, nemam nija pojma. Ovaj razgovor se završava. Komandante. Prijatno, hvala. Gdje ćete, komandante? Čestitam, vojniče. Oduzeo si život nedužnom čovjeku, a ja sam konačno dobio neophodno srce za operaciju. Srdačno, general Škorpion.